Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil. U današnjem Stilu najavljujemo 48. Beogradsku nedelju mode koja će se održati uprkos svim teškoćama koje su nas snašle. Sa nama je danas Darko Mladenović, jedan od najboljih dizajnera sveta koji je srpskog porekla i govori nam o svom radu u Givenchyju, Laliku, bio je i umetnički direktor Swarovskog i stoji iza najvećeg simbola grada Pariza koje je dizajnirao upravo on, pa ćete slušati jednu zaista fantastičnu umetničku priču. U goste smo pozvali zaista zanimljive ličnosti, između ostalog i mladu glumicu Tamaru Aleksić, pa je mnogo razloga da narednih pola sata provedete upravo uz nas, da se opustite i uživate i smognete snage za sve ono što vas očekuje i što vam predstoji. I ekipa, kao što vidite, nam je potpuno šašava i divna i, mislim, Slavko Štimac, Branka Petrić, Ljubav Bulajić, Lana Karaklajić, Nadežda Jakovljević, Natalija Vlahović. Mislim, super je ekipa i jedna nežna, poetična melodrama s elementima komedije, gde negde suština jeste vraćanje, zapravo da li je sve predodređeno unapred. Ako bi se vratio u neki dan u svoju prošlost i nešto promenio, da li bi to izazvalo neki domino efekat ili bi sve ostalo apsolutno isto kako jeste. Demokratija je koprodukcija između Beogradskog dramskog i Ujvidek pozorišta, tako da imamo šarenu ekipu, Ozren Grabarić iz Zagreba, Arpad Mesaroš, Gabor Pongo iz Novog Sada, jel te? Ivana Nikolić iz Beogradskog dramskog i jako sam na sreću moju zalutala među njih u režiji divnog Veljka Mićunovića i Slobe Obradovića koji upisao dramaturgiju po tekstu Brodskog. Beogradsko dramsko demokratija, Marlinijanom da krenemo iz početka, Veliki Gatsby, obnove i dalje čekamo, ali vidjet ćemo. Ana Karenjina, Dolce Vita, Pozorištance Puž, Mačka u čizmama, Ivica i Marica i trenutno se emituje, ja mislim, 3. sezona Outposta. To je ta američka serija koja je snimana kod nas. Predstraža se kod nas zove, 3., 4. sezona, tako da sam tu malo ušla i u horor naučnu fantastiku. Čekamo premijeru filma dokumentarno igranog, eksperimentalnog o suđenju atentatorima, kralju Aleksandru i Luibertu. Velika mi je čast i zadovoljstvo da predstavim mog narednog gosta. Reč je o Darku Mladenoviću. On je zaista prava svetska zvezda i jedan od najvećih dizajnera na svetu. On je kreirao simbol grada Pariza, potom je radio za velike svetske brendove poput Lalika ili Kristofla, a potpisao se i kao umetnički direktor kompanije Swarovski. Njegov fantastičan dizajn dostigao je zaista svetsku slavu, a vi pažljivo slušajte priču ovog umetnika i shvatite ko su to prave velike srpske zvezde u svetu. Našao sam se u stvari u Francuskoj zahvaljujući ocu koji je bio diplomata od karijere i rođen sam u Parizu kada je prvi put bio u Francuskoj i onda smo ponovo se vratili u Pariz. Meni je od uvek želja bila da se vratim u rodni grad, ali nikad do tada nisam imao prilike da se vratim. Znači, tek sam sa 20 godina se vratio u Pariz prvi put, znači, nakon rođenja i onda sam se ponovo upisao na fakultet jer sam počeo studije na primenjenoj umetnosti u Beogradu, završio sam 1. godinu i onda smo tamo otišli i morao sam sve iz početka, znači da ponovo položem prijemne ispite i reći ću vam samo da sam ukupno u životu položio 9 prijemnih ispita na raznim umetničkim školama. Za vreme studija još je organizacija Comité Colbert koja regrupuje vodeće francuske kuće luksuza, njih 75 otprilike, je organizovala u to vreme konkurse za dizajn za škole, za umetničke škole. Znači, jedne godine je bilo u Francuskoj i jedne godine u nekoj inostranoj zemlji. Ja sam sasvim slučajno 1991. godine
video jedan papir koji je bio potpuno izgledan, svi su okolo trčali i uzeo sam taj papir i video sam da se radi o tim konkursima, jer nikad nisam čuo za te konkurse. I onda sam se odlučio da uradim taj konkurs i to je bilo za Givenchy. To je bio za jednu parfemsku bocu i taj konkurs sam, jedini koji je ostao, sam dobio i od tada je sve krenulo. Znači, radio sam taj parfemsku bocu za Givenchy, onda sam 2 godine kasnije uradio 5 konkursa i onda je to bilo znači za Boucheron, Lalique, koju vidimo ovde, i Van Cleef & Arpels, za koju sam napravio reklamnu kampanju. I onda sam počeo, kada sam završio studije, sam radio jednu teglicu za kremu za Lancome, koja je danas, znači i 25 godina nakon stvaranja, još uvek u većem delu, oprema veći deo njihovog, kako se zove, proizvoda za negu. Onda je bio jedna lampa za grad Pariz, simbol grada Pariza, isto, i onda je Baccarat, isto, Christofle, bio sam i kod Louis Vuittona, isto, znači tu sam stažirao. I onda sam počeo isto za Swarovski, sam jako puno radio i bio sam njihov umetnički direktor između 2004. i 2006. Danas za razvijanje prestonica u svetu, čak i za Pariz, znači jako je bitno da se još uvek radi na imidžu prestonica i država. Mislim da je imao sam tu ideju, znači da se napravi jedan popularan simbol, ali koji je isto tako i elegantan, znači jer elemente koje sam uklopio, Eiffelovu kulu, znači srce su vrlo banalni elementi, ali je način na koji je to uređeno rafinirano, jer prave jednu zvezdu koju su nazvao l'Étoile de Paris, znači zvezdu Pariza, jer je bitno znači da odgovara imidžu koji turisti traže, znači to je slika Pariza, Eiffelova kula i ljubavi prema tom gradu, srce, znači koje je ukomponovano u to. Sa Swarovskim sam recimo isto u Njujorku sarađivao sa Rockefeller centerom. Tu sam radio, Swarovski svake godine pravi jednu zvezdu koju stavljaju na novogodišnju jelku koja je izuzetno visoka ispred Rockefeller centra. Znači tu sam isto radio na umetničkoj direkciji tog događaja. Zatim sam radio za Rothschild vino, sam radio recimo crtež, to je Rothschild imaju svake godine u principu jedno posebno vino koje je izuzetno dobro i onda uvek rade jednu ilustraciju koja je vezana za neki događaj koji je bio te godine. A te godine, 1999. kada sam je radio tu bocu, je bila ovo, kako se zove, pomračanje sunca. Time magazin je takođe izabrao jednu moju skulpturu koju je predao njihovim, tokom 4 godine, njihovoj listi 100 najuticajnijih ljudi na svetu. Christian Blanchet je bio predsednik udruženja Komite Colbert, koje regrupuje francuske kuće luksuza i nakon toga je napisao knjigu o luksuzu i postao je direktor Hermesa. I spomenuo je u njegovoj knjizi o luksuzu u jednom paragrafu moje 3 nagrade koje sam dobio 1993. godine, tako da sam bio izuzetno zadovoljan da budem deo njegove knjige. To sve radove mi je izuzetno bitan element bio identitet, znači i simbolika. Znači, tako da je u današnjem svetu isto mislim da bi bilo zanimljivo razviti tu našu simboliku i elemente identiteta i kroz to pojačati identitet Beograda, Srbije kroz proizvode ili kroz bilo šta drugo, ali vrednovati kroz stvaralaštvo. Bilo bi mi drago kada bih imao mogućnost, recimo, da
radim na nekom simbolu Beograda, da li se radi o arhitekturi, da li se radi o nekom znaku, da li se radi o nekom dizajnu, da li se radi... Znači, treba naći element koji priča svima, koji je zanimljiv inostranstvu, takođe isto u Srbiji i Beogradu ljudi mogu identifikovati sa tim. Prvi element koji mi dolazi, to je ta skulptura koju sam napravio za Swarovski, koja se zove Ray, koji je zrak sunca. Iz te skulpture sam čak i razvio jednu arhitekturu, znači, koja je, gde postoji veza, u stvari, tih zrakova između tla, zemljanog dela, znači gde sam napravio dvorište u crtežu tih zrakova, onda ljudska kreacija koja predstavlja tu zgradu i snopova svetla koji predstavlja tu vezu sa nebesima i tu cirkulaciju energije između znanja, ljudske kreacije i zemlje. Čovjek mora da veruje u ono što radi i da veruje da to ima nekog smisla i da veruje u budućnost i da gradi, jer mnogo mi se sviđa jedna poslovica koju, ne sjećam se gde sam čuo, da kako zove, hod pravi put. Znači, put ne postoji, već je taj čin hodanja, naš svesno i voljan čin da pravi taj put. To je nekako kao i u stvaranju. Ja se sećam da postoje trenuci kada sumnjamo, pitamo da radimo na nekom projektu dugo vremena, da li to ima nekog smisla i tako. Ali se stvari okrenu, znači kolo sreće se okreće, znači, ali je na neki način bitno graditi ono što nam je drago, jer mislim da je to isto osnovni jedan motor za sve ljude. Moja poruka je treba verovati i možda ne sputavati se isto u ambicijama. I ove nedelje kompanija Hemofarm brine o vašem zdravlju, zbog toga smo u goste pozvali Branislavu koja nam podrobno priča o Zooflori, preparatu koji će uspeti da zaista sačuva vašu kuću od svih bakterija i virusa. Pažljivo je poslušajte. Kako bih je opisala? Opisala bi je kao 3 u 1. Proizvod koji dezinfikuje, čisti i miriše u isto vreme. Od jedne flaše Zooflore koja možda samom potrošaču izgleda mala, pošto je 500 ml, mi možemo da napravimo 25 flaša po 800 ml. Zooflorom ubijamo 99,9% virusa, bakterije i gljivica, uključujući COVID-19. Da je potpuno bezbedna za decu, za kućne ljubimce. Postoji čak i posebna Zooflora koja je namenjena čišćenju kaveza od kućnih ljubimaca, prostirki njihovih i tako dalje, ali je svaka Zooflora bezbedna i za kućne ljubimce. I jako je značajno, evo sada se dešava povratak dece u školske klupe, da oni budu bezbedni u svakom smislu, a to upravo Zooflorom možete postići. Mali rastvor napravimo detetu sa krpicom, ona naprska oko sebe prostor gde god da se našao i apsolutno je bezbedno i dezinfikovan koliko da je sedeo tu pre njega. Isto tako, mobilni telefoni, laptopovi prepuni su bakterija, virusa sa blagim solucijom Zooflore koja se pravi 1:20. Isprskamo, pređemo samo sa suvom krpom. M vam miriše telefon i laptop, M je bezbedan i nećete dobiti nikakav virus, bakteriju, gljivicu, a posebno ne COVID-19 koga se svi plašimo, već evo 2. godina teče. Mi imamo 9 vrsta mirisa Zooflore, tako da možete izabrati. Linen Fresh je nekako najpopularniji, to je kao svež opran veš, ali i pored toga postoje cvetne note, springtime, znači 9 mirisa možete isprobati. Sve vrste, recimo kod pranja veša, šta se dešava? U veš mašini neprijatan miris koji dolazi iz bubnja je u stvari posledica bakterija koje se tu skupljaju. 2 čepa Zooflore i na 90 stepeni oprete veš mašinu koja će posle toga mirisati zagarantovano bar mesec dana. Taj miris je sam po sebi dugotrajan. To je samo, recimo, jedan od načina primjene. Na malo parče vate naprskate ili
razblažen rastvor ili čak čistu zoofloru, zavisi od toga ko nosi patike i preko noći ostavite te tufere u patikama. Znači šanse nema da se više u kući osjeti neprijatan miris patika. Na dno kante za smeće stavite vaticu koja je naprskana rastvorom zooflore i sad kad lepo otvorite taj neki kredenac gde stoji kanta za smeće, nema neprijatnog mirisa. Evo sad čak, na primjer, u centru grada vrlo se često osjeti neprijatan miris kanalizacije u kupatilima. Šta je rešenje, ali zaista fantastično delo. Znači, jedan čep zooflore i preko toga čaša vruće vode. Oni slivni koji nađete bilo gde u kupatilu. Kupatilo vam miriše prelepo. Sada ako zatvoramo vikendice kada dođe zima, apsolutno je potrebno isprskati, ostaviti svuda, znači tufere sa zooflorom, isprskati sve te posteljine, jer će to onemogućiti tim nekim bakterijama dok ne dođemo sledeći put da se skupi kad uđete posle par meseci na proleće u vikendicu, ona će božanstveno mirisati. Ko voli sveže mirise, taj će izabrati taj linen fresh koji miriše onako malo oštrije, sveže. Ko voli cvetne, znači postoji baš roza zooflora sa cvećem. Springtime isto tako govori samo o sebi, o proleću. Ja jednostavno preporučujem svakom domaćinstvu, pored svih sredstava za čišćenje, da ima i zoofloru, jer to nije nešto što već postoji, nego je nešto potpuno novo i inovativno u vašem domu, što će sve domaćice i domaćine oduševiti. Zoofloru možete nabaviti u Mercatoru i Deo objektima. Delimično smo ubacili u Dr. Max apoteke zoofloru, tako da mi širimo svoju mežu prodaje, ali ono što je sigurno i po povoljnim cenama su Ideja i Mercator Radnje, gde često imamo promocije pa možete i pomirisati i izabrati koji vam se miris dopada. Hemofarm brine o zdravlju ljudi, tako da je to naša osnovna misija, a ovo je apsolutno deo brige o zdravlju ljudi. Viruprotect je inovativan sprej koji stvara zaštitnu barijeru na sluzokoži, zaustavlja respiratorne viruse, deaktivira ih i sprečava njihovo širenje. Viruprotect smanjuje simptome i trajanje prehlade. Viruprotect, ne dajte šansu virusima. Ipak je to Hemofarm. Pre upotrebe detaljno proučiti uputstvo. O indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na medicinsko sredstvo posavitujte se sa lekarom ili farmaceutom. Zooflora 3 u 1 koncentrovano dezinfekciono sredstvo ubija bakterije i viruse, uključujući koronavirus. Efikasna na svim kućnim površinama. Neka vaš dom miriše neodoljivim Zooflora mirisima tokom čitavog dana. Mirisna i bezbedna za vašu porodicu i kućne ljubimce. Zooflora ubija bakterije i viruse sa stilom, uključujući koronavirus. Pred nama je 48. Beogradska nedelja mode koja će biti otvorena revijom Dragane Ognjenović, a završit će se retrospektivom rada nedavno preminule Mirjane Marić. Iza svega naravno stoji modni studio Klik i neumorni Nenad Radojević koji je uz velike napore uspeo da organizuje ovu zaista posebno u Beogradsku nedelju mode koja će biti organizovana i na nekim drugačijim mestima i pod budnim okom onih koji brinu o našem zdravlju. Uživajte u priči Nenada Radojevića. Pa ovako, od 20. do 29. novembra, čak na 7 različitih lokacija smo, ali bit će zaista ekskluzivno, nek nas prate na digitalnim mrežama, znači od našeg sajta gde je program preko društvenih mreža, Instagram, Facebook, lako će nas Google naći i prepoznati, tako da mogu sve da prate. Sve revije će biti uživo prenošene preko našeg Instagram kanala. Posle 2 dana imat ćete i skraćene verzije na YouTube-u, odnosno na našem sajtu ćete sve to moći da vidite. Delit ćemo neke karte, mi smo verni tome da pozovemo i neke ljude koji ne mogu dođu od tih ulaznica. Biće to manje nego ranije, ali eto, bit će prilike da vide nešto. 48. Perval Fashion Week, inače bio bi 50. da ne bilo korone, ali ostaje ipak 25 godina od prvog Fashion Weeka, tako da sasvim slučajno Dragan Ognjenović na otvaranju 48. isto kao i na otvaranju prvog Fashion Weeka 96. godine. Mislim da nije pristojno, rekao bih, raditi ovo vreme tako neke velike skupove, tako da smo se opredelili za manje prostore, za manji broj ljudi, odnosno publike. Bićemo pre svega u muzejima, gde mode jeste mesto. Partner nam je Muzej grada Beograda, gde ćemo imati
revije autorske mode u Resavskoj ulici, divnoj zgradi iz 19. veka koja će se uskoro renovirati, tako da želimo da stavimo tačku na i, što bi se reklo, na tu zgradu. Već smo nekoliko puta tamo radili, ali zaista volimo taj prostor. U Narodnom muzeju ćemo imati zaista pravi prostor za omaž Mirjani Marić, našoj legendarnoj kreatorki koja je nedavno preminula. Jedan od retkih evenata koji će se desiti, ali moram da kažem da zaista da vodimo računa o svim preporučenim merama i prosto ljudi i naša publika će to već biti na adekvatan način obaveštena, tako da se niko ne plaši. Brinemo o tome, ali s druge strane moramo da radimo ono što najbolje znamo da radimo i da ne zaboravimo da ipak normalnost našeg života pre svega zavisi od nas samih, tako da se eto trudimo da uradimo i eto zato dobrodošli na 48. Perval Fashion Week od 20. do 29. novembra i siguran sam da ćete uživati, da ćete imati prilike bar da trenutak da zaboravite ovu surovu stvarnost u kojoj se nalazimo. Vaša umetnička destinacija ove nedelje trebalo bi da bude i galerija Singidunum ukoliko ste u Beogradu, a oni koji se bave primenjenom umetnošću znaju koliko je ovo mesto važno i zaista daje punu podršku svim onima u našoj zemlji koji se bave primenjenom umetnošću, a kojima sada zaista nije lako. Pogledajte kako to izgledaju pravi umetnički aksesuari u narednom prilogu. Tradicionalna izložba koju 15. put organizuje sekcija za tekstil i savremeno odevanje Ulupuca u galeriji Singidunum okupila je 39 umetnika svih generacija, različitih poetika i autorskih rukopisa. Pored članova sekcije za tekstil i savremeno odevanje, na ovoj postavci svoje radove izlažu i sekcija za keramiku, vajerska sekcija, slikarsko-grafička sekcija, sekcija za scenografiju i kostimografiju. Posetioci će, kao i svih prethodnih godina, moći da uživaju u unikatnim ručno rađenim modnim detaljima, različitih materijala i tehnika izrade. Veliko interesovanje publike koja uživa u prodajnim izložbama visokog umetničkog kvaliteta i kreativnosti domaćih autora su dokaz da koncept ove postavke zaista vredi i da ga svi zajedno moramo negovati i održavati narednih godina i decenija. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Gledajte nas u standardnim terminima ili nas gledajte na našoj Facebook stranici i na YouTube kanalu. Predlažem da se vidimo i za tačno nedelju dana kada ćemo prikazati sve ono što se zbilo na 48. i Beogradskoj nedelji mode, da vreme provedete u zdravlju i veselju i da možda pogledate neki dobar film. Moja preporuka za ovu nedelju je film Nebesa. Upravo je počeo da se prikazuje u bioskopima. Dovoljno razloga da porazmislite o svemu. Ostanite zdravo i prijatno.